će izaći, neće imat, nemam dosta pila. Hej, eno ga tamo. Hej, Topanga, gospodin Topanga, možete nam reći zašto niste mrtvi? Ne, mrtav sam, mrtav. Šta izvodiš? Ej, ko ti je rekao? Okreni tu dasku, vraćaj se ovamo. Ne, daj mi dođi pokazat neke fore. Ne. Ma daj, zaš ne, uzmi dasku i dođi. Gle, ako ćeš poginut, izvoli, briga me. Samo mi pazi na dasku. Kak se ovo kreće? To je duga daska, sjedi na rep. Ej, pazi na val. Ako mi strgaš dasku, strgat ću ti drugu nogu. Ej, samo pokušavam voziti taj kanu ili kaj već, okej? Pa prestani se trudit, toliko. Opusti se. Kak nećeš Dugi, meki zamah. Zagrabi duboko, ajde. Kužim! Digni vrh, drž gore. Da pazi, zaronit ćeš. Šta izvodiš? Ma daj, please! Zi, ne mogu ništa naučiti dok si ti na obali, okej? Pa, onda nećeš ništa ni naučiti. Ajde van. Zi, ne idem van dok ti ne dođeš tu! O, doći ćeš ti van. Uopće ne gleda val. Koji val? Onaj. 5, 4, 3, 2 i... Ne diraj mi dasku, stari. A nisam izdržao, htio sam učiti od najboljeg. Da, pa, ja ti više ne surfam, okej? Kako to misliš više ne... Hej, hoćeš naučiti surfat kak se spada? Pa, da. Onda moraš napraviti dasku, jasno? Kako misliš da ne surfam? Ne čujem, Jel te mogu samo radimo pitati? dasku. Možeš mi reći nešto o svojoj dasci? Pa, ja imam dasku od palme. Znam da nije baš najljepša na svijetu, ali zato je jako dobra. Havajčani su vjerovali da se mana ili duša prenosi u dasku dok je oblikuješ. Što misliš o tome? Šta ti je s kosom? Ko da imaš petardu. Moja daska bit će jako strašna. Imat će puno dodataka, recimo minobacač. Zna neko čija je ovo daska? Pa čini mi se da je od pivca. Zna neko gdje je pivac? Cody! Znam da je tu. Osjećam to u krilcima. Joe čoviće, nije te strah ovak šetat po džungli? Pa tu zna biti opasno. Ma u džungli su ti svi miroljubivi.